pazi, ovo je već ono, on se razbacio, pići neki raspad, neki tempo koji ima ono tako pogled, to se prati kad skakući pokladiva, super je tako. Sudiju bre, udari ga! Daj malo igrajte, nemojte samo cijepati jedni po drugima.
Ostavi Lasla u igri. akcija.
Nisam gledao. Roberte! A 10 minuta, jel? Pa nije ono dobro. Ej, nisu odigrali ni 10 minuta. Ja sam imao 3 minuta snimljenoga na kameri, sad je 16 minuta prošlo, sve zajedno. Još 2 minuta. Šuta, Bože, jesi sad čuo? Ej, sudija, ej! Aj stani pored Matića s svoje strane.
rukama, ej. Nemojte ga udarati po rukama, podmeti mu nogu.
odličnom utakmicom. Kako je bilo sam? Što je koncert? Ne mogu, idem italijan. Znaš ti ideš? Ja, uči italijan. Ajde, baš. Na linku. Šta? Aj, evo. Sad nas nekaju nazgodne pozive. Mani se. Aj, sramota da se snima, evo vam. Ne, dobri ste se. Zvon, zvole. Nemojte da žuviti, samo što... Umorili se. Šta mi bre? A, hvala stigne.